Dobar dan, dobrodošli. Danas spremamo nešto fantastično u pitanju supihtije. Pa ostanite uz vašu boku i pogledajte video do kraja da vidite kako je pihtije boka napravila u svojoj kuhinji. Dobar dan i dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas ćemo spremati jedno staro tradicionalno jelo koje se najčešće na trpezi nalazi u vremenu praznika kao i slavama u pitanju supihtije. Za pripremu pihtija ja ovdje imam svinjske nogice koje su ovako isečene na pola. Imam juneći rep, također i meso ono gore od repića. I imam, ja sam stavila dimljenu butkicu. Možete stavljati suvo meso, svežu butkicu. Ja volim sa dimljenom, tako da u ovom slučaju stavljam dimljenu butkicu. Od sastojaka još za pihtije bit će potrebno nekoliko čena belog luka, to ćemo još vidjeti tačno koliko tanjira budemo dobili. Svaki tanjir bi trebalo da ide čen 2. Biće nam potrebno lovorovog lista, bibera u zrnu, malo začina suvog i aleve paprike ili tucane ljute paprike, stvar ukusa. Što se paprike tiče, možete izostaviti i možete staviti, opet kažem, stvar ukusa. Kod pripreme pihtija ono što je najbitnije, sve ovo meso zajedno sa papcima, znači butkicom, junećim repićem, staviti u jedan lonac. U taj lonac ćemo dodati začine, naliti vodu da se kuva. Što se kuvanja tiče, kuva se negdje otprilike 4 sata na srednjoj temperaturi, ne ni mnogo jako, ne ni mnogo slabo, sve dok ne stvorim onako finu onu čorbicu da je želatinasta. Mora nam biti takva, jer će nam ta čorbica kasnije trebati za prelivanje pihtija kada budemo izlivali u tanjir. Naravno, meso i sve ovo kada se bude skuvalo, potrebno je odvojiti od kostiju, sitno iseckati, poređati u tanjir i tom čorbicom ćemo preliti pihtije. Ali sve ću vam to ja postepeno još objasniti. Za početak, kao što sam rekla, stavit ćemo ovako papke, može da se stavi, što bi rekli, uvce, stvar vaše želje, volje, ukusa. Što se papaka tiče, uglavnom idu iz razloga što oni stvaraju tu želatinastu masu. Evo ovako, nebitno, znači redosled. Butkicu također stavljamo cijelu. Stavit ćemo odmah lovorov list. Začin ne stavljamo odmah, začin stavljamo kada budemo dobili čistu čorbicu, znači kad izvadimo meso. Ovdje ću staviti još nekoliko zrna bibera. I sada je potrebno naliti pun lonac vode, jer će on vremenom i da usahne. I kao što sam rekla, moj lonac ovdje negdje ima 6 litara, znači ja ću na ovo sve naliti 6 litara vode i ostaviti jedno 4 sata da kuva. Kada se bude skuvalo, pokazat ću vam dalji postupak. Veoma lako, ništa nije teško, a dobijemo fantastično jelo za predjelo ili ti mese. Pa idemo sa kuvanjem. Još jednom ukratko, voda je nalivena, mora prekriti svo meso, papke, i idemo na krčenje. I evo, nakon 4 sata kuvanja pihtije su, boga mi, upolovačile količinu vode. Ja sam nakon nekih 2 sata otprilike dodala još vode jer je jako brzo usahnulo. Ali ono što je bitno, kao što sam rekla na početku, na samom kraju kuvanja, recimo kao što je sada, ne smije se dodavati voda zato što bi se tečnost razredila, a nama treba onaj želatin koji su papci sami ispustili. Znači, sada ću ugasiti i ostavit ću samo 5 minuta malo da se prohladi, zatim ću izvući meso u jednu činiju i skloniti kosti. Pa idem. I potreban nam je jedan ovako đevđi sa kojim ćemo u posebnu posudu vaditi svo ovo meso, naravno, za sada još uvijek zajedno sa kostima, jer ćemo u činiju stavljati i ostaviti da se meso prohladi
jer ne možemo ga rukom dirati. Kad smo meso izvadili, ja sam kroz đerđer procedila iz lonca još onu količinu mesa. Sada ću ovako još jednom procediti kroz cetku da bi dobili bistru tečnost, još u slučaju da je neko zrno biber ili nešto od mesa ostalo. Zatim ću sada, dok meso čistim od kostiju, ovu tečnost ostaviti da se malo prohladi. Zatim ću kašikom pokupiti sav onaj višak masnoće koji je ostao. U slučaju dok čistite meso da se sama tečnost zgusne, dovoljno je samo malo podgrijati da dobijemo ovako tečnu masu, znači ne mora nam biti vruća, i sa njom preliti pihtije. Pihtije pravite u tanjiru, plitkim činijama ili ovako u plitkoj tepsiji. Ja ću praviti tepsije, lakše za seći i za skladištenje, što kaže frižider, ali ništa se ne može pogrešiti sa manjim tanjirićima. Evo, ja sam odvojila za svaki slučaj, može se ovako, znači plehani ili uopšte tanjiri, keramički, uopšte nebitno gde i kako. Idemo da meso otklonimo od kostiju. I evo, meso smo fino otkostili i ravnomerno raspodelili ovako u dve posude. Znači, mora jednako biti koliko mesa, toliko i ove kožice i masnoće. Sada je potrebno čenove belog luka sitno iseckati. Otprilike, ja ću na kraju videa navesti koliko da se popuni, ne valja ni puno, ali mislim da otprilike će ići meni po ovoj jednoj tepsici 2-3, možda i 3 čena. I veoma bitno je posoliti meso, ne puno s obzirom da je dimljena budkica, posoliti malo meso ovde i suvog začina staviti malo u onu tečnost ili ti da nazovemo čorbicu. Evo, kao što sam rekla, posle sat vremena prilike hlađanja, to je ta skramica koja se stvori od masnoće. Lagano je ovako ukloniti. I ovom smesom je sada potrebno preliti pripremljene pihtije, s tim što ću sada samo staviti malo začina. Začin ćemo naravno opet staviti po ukusu. Jer pihtije su ipak lepe kada su slane. I evo, moj suprug me gleda, s obzirom da on nije ljubitelj slanog, već mi govori ovako da smanjim slanoću, ali naravno nećemo ni preterivati. Mesu ćemo probati. Mislim da je sasvim dovoljno. Sada ćemo ovako sve pomeriti da bi prelili naše pihtije. Znači, ova količina tečnosti mora da nam stigne za dve tepsije, ovako mora nam svugde ovo biti raspodeljeno. I sada ćemo sa tom tečnošću preliti preko pihtija.
Evo malo pihtije izbliza. One tako izgledaju. Biće one odlične s obzirom da ima jako puno mesa i papci i juneći repić i svašta nešto. Sada ćemo ih, kao što sam rekla, ostaviti da se hlade. I dragi moji, evo nas na kraju još jednog prelepog videa. Moje pihtije su se fino prohladile i stegle. Ja sam evo jednu tepsiju ovdje isekla, dobila sam ovaj jedan pun tanjirić. Drugi pleh još nisam, ali evo čisto da vam pokažem, one su se fino prohladile i stegle i mogu vam reći da se seče veoma lako. Pihtije su inače tanke ispale, baš onako kako ih ja volim. Vi ako želite da one budu višlja, kocka, deblja, slobodno samo stavite u manju posudu ili nalijete više tečnosti. Pa evo, one su ovako debljina prsta i kao što sam i rekla, ja volim da ima zaista ovog suvog mesa i sama ona suva dimljena butkica im je dala zaista fantastičnu aromu. Ostale su, kao što sam rekla, cele, lako se seku i fantastičnog su ukusa. Evo, moram probati jednu. Fantastično. Ukus belog luka se baš osjeti. Nije puno slano, taman kako treba. I eto, nije teško da napravite. Probajte, pa mi javite kako vam se svidjelo i kako je vama ispalo. I ako vam se moj današnji recept svidio, ostavite Bokin lajkić, prijavite se na Bokin kanal, ostavite Boki koji komentarić. Možete me pronaći na mojoj Facebook stranici Bokina kuhinja, možemo se tamo družiti, pitati šta god želite. Možete slati vaše slikice ukoliko ste napravili neke od mojih recepata. I uživajte i ovaj put u još jednom prelepom videu, s obzirom da nam još malo predstoje praznici i slave, pa evo jedan lep recept za stare dobre pihtije. Pa, dragi moji, i ovaj put pozdrav od vaše Boke iz Bokine kuhinje.